Zanima me kako mogu neutralisati jutarnji neprijatan miris iz usta uz pomoć nekog preparata ili biljaka. Možeš da usta opereš sa vodom i možeš da koristiš karamfilić. To je jedan suvi cvetić koji se kupi u prodavnici zdrave hrane. Kupiš 100 grama i onda tu bombonicu možeš da sisaš, ali ti kada, ako se zdravo hraniš i ako su ti zdravi zubi, ti nećeš imati nikakav zadah, neprijatelj zadah iz usta, ujutru samo opereš usta sa vodom, promuljaš, kraj priče, eventualno ako hoćeš koristi taj karamfilić, to ti je kao mental bombona, ja ne preporučujem ove žvake koje ljudi žvaću i mental bombone da bi im bilo lepo, da bi imali lep miris iz usta, to je neprirodno i nezdravo, taj karamfilić je prirodni način za neutralisanje mirisa iz usta, ali ključ, kažem, je zdrava ishrana i zdravi zubi.